Poslednjih dana maja u Mokrinu je zvanično promovisan projekat koji već nekoliko meseci zajednički rade kompanija Delta Holding, Institut Biosense iz Novog Sada i Mokrin House, neobično utočište digitalnih nomada iz celog sveta. Trogodišnji projekat koji je upravo započeo ima za cilj da od ovog banatskog sela napravi mesto u kome će motika definitivno otići u prošlost, a kao glavna poljoprivredna alatka treba da je nasledi mobilni telefon. A šta je metodologija? Ukratko, preko raznih digitalnih alata i opreme do svih gazdinstava uključenih u ovaj projekat, stizaće informacije na mobilni telefon o stanju na njihovim parcelama, a da bi ti podaci bili iskorišćeni na najbolji mogući način, Paore će savjetovati stručnjaci Delta Holdinga. Treći partner ovog projekta, Mokrin House, bit će tačka oko koje će se okupljati svi i gde će biti održavane obuke. Danas više se ne lečite kako su to radili vaši preci, ako ne putujete onako kako su to radili vaši preci u kočijama, zašto biste se bavili poljoprivrednom proizvodnjom onako kako su oni to radili? Poljoprivreda je verovatno jedna od nauka koje se najbrže digitalizuju i razvijaju u tom smislu, i u smislu nauke, novih znanja, i u smislu digitalizacije. Ili pretendujemo da budemo i bili smo tradicionalno poljoprivredna zemlja, ne postoji ništa logičnije nego da se bavite poljoprivredom i da pokušate na svaki način da unapredite poljoprivrednu proizvodnju. Mi smo to kao tim uradili tako što ćemo iskombinovati fantastično znanje o poljoprivredi koje Delta skoro 30 godina skuplja sa svih strana sveta, tehnologiju koju nam donosi Biosense i Mokrin House kao jedan hub znanja gde ćemo sva ta znanja veoma rado podeliti sa onima koji nemaju taj luksus da do njih mogu lako da dođu i jeftino. Zašto Mokrin? Hteli smo da to bude selo u Vojvodini, hteli smo da to bude selo koje je poznato po dobrim poljoprivrednim proizvođačima, po vrednim ljudima, po ljudima koji su željni znanja i koji su spremni da ta znanja prihvate. Delta Holding ima slično iskustvo iz istočne Srbije, gde je u dva sela u okolini Zaječara pokušavala da uvede moderne poljoprivredne tehnologije. Ja mislim najviše davanjem dobrog primera, zato što ja se slažem sa vama kada kažete da je selo konzervativno i da ne prihvata lako nove ideje, ali ako vi njima to pokažete, što ćemo mi u Mokrinu imati slučaj da uradimo jer ovde postoji ogledno imanje, i ako oni vide rezultate, ne postoji nijedan razlog zašto neće da vas prate. Tako je bilo i u Zaječaru, u našem projektu Naše selo, zato što smo mi tamo radili sa dva sela koja su vrlo blizu naših imanja u Zaječaru. Svi poljoprivredni proizvođači u Zaječaru mogli su da vide kako moderna poljoprivreda izgleda na delu, i to baš tu gde su i oni, i zaista nije bilo teško da oni prihvate sve ideje koje smo mi imali. Mi smo projekat u Zaječaru završili, ali smo ga samo nominalno završili, mi smo i dalje ostali u veoma bliskom kontaktu sa svim proizvođačima tamo, naravno u savjetodavnom smislu, i rezultati koje smo mi tamo videli su sjajni. Mi najviše volimo da ih merimo rađanjem novih beba i to se tamo zaista dešava, i mislim da je to najveća sreća svih nas da imamo porodice koje su se u selo vratile i koje odlučuju da tu ostanu. U projektu Digitalno selo njegovi učesnici će otići i nekoliko koraka dalje, jer ovo digitalno doba omogućava poljoprivrednicima da lako dođu do vrlo korisnih podataka koji mogu da im olakšaju posao, donesu uštede i povećaju proizvodnju. Upravo za te digitalne alate u ovom projektu, koji će za početak koristiti 30 mokrinskih porodica, zadužen je svetski čuveni institut Biosense iz Novog Sada. Oni će dobiti priliku da primene rešenja koja je Institut Biosense kao naučna institucija razvio i već doneo u praksu. Jedan primer je recimo uzorkovanje zemljišta, da se ne radi nasumično nego putem mobilnog telefona i satelitskog snimka, da znaju tačno gde treba da uzimaju uzorke da bi dobili analizu koja će mnogo preciznije reći koliko gde treba da bace đubriva i kakvu obradu treba vrše, kako bi smanjili ulaganja, a povećali prinos. Veoma precizne vremenske prognoze, veoma precizno merenje meteo parametara. Rekli smo da smo juče završili instalaciju 10 meteo stanica na teritoriji Mokrina, tako da će moći da znaju koliko je kiše palo na parceli. Evo, jutro smo imali nevreme oko 7 sati, da ne bude da je na opštini bilo, ne, nego će znati tačno šta se desilo na parceli, koliko je to količina kiše, koliko je bilo sunčanih dana, i dobit će kroz aplikaciju AgroSense, koja će biti prilagođena Mokrinu kao selu, dobit će savete najboljih stručnjaka i agronoma i iz Delte i iz Biosensa,
ali i neke naprednije stvari, servise, kao što je recimo dron servis, da ćemo redovno da snimamo ceo mokrin dronom, tako će dobijati slike svojih useva sa rezolucijom od 3 cm, da mogu da prebroje biljke, da vide da li je neka bolest ili šta se stvarno dešava na parceli, ali ćemo u narednom periodu gledati da razvijemo i neka rešenja koje će omogućiti udruživanje, kako zovemo virtualna zadruga, radi zajedničke kupovine đubriva, semena ili zajedničkog plasmana proizvoda, što treba da ih učini mnogo efikasnijim i vidljivim. U prvih 6 meseci razvoja ovog projekta, stručnjaci ove 3 kompanije radit će sa maločas spomenutih 30 gazdinstava, ali se očekuje da se u narednom periodu u porodici digitalnog sela priključi još veliki broj imanja. Ideja jeste da u narednom periodu bude par stotina uključeno u to, zato što je zaista, evo, kao što sam rekao, okosnica toga će biti platforma AgroSense koju je Institut BioSense razvio za potrebu poljoprivrede Srbije. Mi trenutno u AgroSense-u imamo 25% površine Vojvodine već prijavljeno na dobrovoljnoj bazi, bez ikakvih podsticaja ili obaveza, 20.000 korisnika na teritoriji Vojvodine, tako da očekujem da će u Mokrinu ovih 20, mi govorimo o ljudima sa kojima će se raditi jedan na jedan. Ali nakon te probne faze od 6 mjeseci ili godinu dana, zaista govorimo o stotinama ljudi koji će ući u ovakav program i koji će im omogućiti zaista da vide korist od toga, jer mobilni telefon postaje alat u poljoprivredi, kao što je motika ili ašov, to je danas mobilni telefon. Kao što rekao smo na početku, ovo je projekat koje razvijaju ove 3 kompanije bez ikakve pomoći sponzora, države ili međunarodnih donatora, ali već sada u njegovoj početnoj fazi javljaju se i mnogi potencijalni novi partneri. Imamo banke i osiguranja već uključene, tako da će ljudi iz Mokrina za početak moći da osiguranje dobiju putem mobilnog telefona, kredit, odobravanje kredita putem mobilnog telefona, na osnovu parametara, jer će banka imati uvid u njihovu proizvodnju, mnogo detaljnije nego što se sada dešava. Osiguravajuća kuća će imati, znati mnogo bolje rizike nego što sada znaju. A ja računam da za godinu, godinu i po dana mi ćemo već imati kapacitet da uradimo ekspanziju na druga sela. Okupljeni novinari postavili su i pitanje zašto je baš Mokrin izabran da bude prvo digitalno selo u Srbiji. Odgovor je bio kratak. Zbog Mokrin Hausa, trećeg partnera u ovom projektu. Nama je ovaj učešće u ovom projektu prosto bio prirodni iskorak iz onoga što je osnovni biznis model Mokrin Hausa, a to je naslanjanje na ono što je budućnost rada, a mi već sada živimo u vremenu da je rad i radno mesto odvojeni i da je novi model rada hibridni način rada. Što znači da sve više ljudi više nije fizički vezano za to gde rade i jedan deo njih može da putuje i radi. Drugo, sve više kompanija svoje ljude šalje iz kancelarija da rade u timovima, jer taj samo online rad ima i svoje probleme, pre svega na području produktivnosti i tako. Tako da, naš osnovni model je da ljudi koji su tim modernim trendovima dođu jedno vreme, žive i rade ovde. Tako da je ovo co-working i co-living space. E sad, zbog činjenice da je to u jednom ovakvom selu, ono što je naš strateški interes je integracija u lokalnu sredinu. I mi od početka imamo niz programa kroz koje uključujemo Mokrinčane ovde. Naprimer, ako neko iz Mokrina hoće da dođe da radi, njemu je ovde sve besplatno da uđe, da može da radi i tako. Mi organizujemo piknike za Mokrinčane, filmske projekcije, koncerte, radionice i tako dalje. I kad smo došli do ovog projekta, onda je to nama bila izvanredna šansa da znanje koje je respektabilno i od strane stručnjaka koji ima Delta Agra, a naročito ono što ima Institut BioSense u razvoju te tehnologije, jednostavno spojimo lepo i korisno. I ovo je pravi ambijent da ljudi koji hoće da učestvuju u projektu dođu, budu to, ovde će biti mesto gde će se održavati predavanje, gde će ljudi koji su u projektu moći u bilo koje doba dana da dođu, da pitaju ako nešto nije jasno i tako. Mi kao Mokrin House imamo i neke svoje parcele gde gajimo organsko povrće, pre svega za ljude koji ovde nama dolaze kao gosti. I mi smo naravno uključili te parcele u projekat Digitalno selo, tako da smo i sa te strane partneri. Ono što je jako
dobro bilo svi mi koji smo u tome, znači i Delta, i Biosense, i Mokrin House, daju taj svoj doprinos potpuno besplatno. Mi smo se tu prosto našli, ono, naš zajednički interes je tu i tako ćemo dalje nastaviti da radimo. Od ovog projekta mnogo očekuje i lokalna samouprava Kikinde, a njen gradonačelnik obećava da će i oni pomagati kako bi digitalno selo zaživelo, ne samo u Mokrinu, već i širom Srbije. Grad Kikinde je počastvovan zato što je Mokrin odabran da bude, nekako bih ja rekao, ogledno, ajde kažemo, selo koje će u ovom projektu gde je Delta Holding, Institut Biosense i naravno naš Mokrin House pokušavaju da naprave digitalno selo i da animiraju što veći broj gazdinstava, pre svega mladih ljudi, da za njih stvore bolje, efikasnije načine poljoprivredne proizvodnje i da se animiraju mladi ljudi da se vrate na selo i da kroz ovakvu razmenu iskustava i edukaciju i, ja bih rekao, uzimanja znanja od nekoga ko je izuzetan u svom poslu, povećaju svoju zaradu i pokušaju da žive na selu. Grad Kikinda je ponosan zato što se to sve odvija i ovaj projekat koji je trogodišnji baš ovde na našoj teritoriji. Siguran sam da će još više poljoprivrednih gazdinstava, sada ih je oko 30, ne samo iz Mokrina nego i iz ostalih sela, uzeti učešće i da će ovo biti jedan model dobrog kreiranja jednog novog modela kako da se održi život na selu i da će ovo prerasti u jedan model koji će biti na celoj teritoriji Republike Srbije. Odavno smo ubeđivani da daleko zaostajemo za takozvanom razvijenom Evropom, te da će nam trebati decenije da dostignemo ta napredna društva. Međutim, na pitanje od koje smo zemlje prepisali koncept razvoja digitalnog sela i gde ih u Evropi ima, dobili smo odgovor koji mora da nam bude na ponos. Biću dovoljno smeo da kažem nijedno. Dakle, ovo je autentična ideja koja je nastala ovde. Institut Biosense je rangiran u Evropi u sam vrh onoga što radimo u pogledu digitalne transformacije poljoprivrede i ovo je naša autentična ideja koja je nastala ovde sa kompanijom Delta i Mokrin House-om da to uradimo ovde i verujem da ćemo privući i veliku međunarodnu pažnju. Ko zna, možda će baš zahvaljujući ovoj činjenici Mokrinci u budućnosti dobro živeti i od gostiju iz inostranstva koji će ovde želeti da nauče kako da svoje male zajednice unaprede uz korišćenje modernih tehnologija. Mi verujemo da će biti tako.